dolje vas je prošao uži krug opština za kanalizaciju i to je nekih 3-4 miliona eura. Kreće, na nama je sada obezbedimo zemljište, to ćemo da uradimo iduće nedelje i očekujem za desetak dana potpisivanja ugovora i da se to pokrene. U to ulazi Pukovac, Kočano je Doljevac, Malošte, Belotinac i Čapinac sa kolektorima kompletno. Da vam kažem iskreno, od 2011. i 2012. godine do 2019. Doljevac su je smanjeno za pošljenost za 430%. Mi smo sišli na neki 15% nezapošljenosti. S so, ovim što sad dolazi, račimo, recimo, znate da imamo što gradnja, to se pomera i tu će se graditi stop shop. i Imam još dve domaće kompanije i jednu stranu koja će krenuti da rade ove godine. Do kraja godine, početkom naredne godine, ja se nadam da uz pomoć Republike, sređivanje infrastrukture, mi smo sredili dole i puštane je trafostanica, znači imamo mogućnosti dovedane vode u Indijsku zonu, mi ćemo da siđemo na 98% nezapošljenosti u martu, aprilu i idućeg godine. Za subvencije države kroz projekat konkurentne poljoprivrede od 5. maja mogu konkurisati poljoprivrednici koji se bave povrtarstvom i voćarstvom, proizvođači grožđa i cveća. Konkurs se realizuje po modelu 50 40 10. 50 označava bespovratna sredstva koja država daje. 40% je novac koji poljoprivredni proizvođači mogu da uzmu u bankama kao kredit, a 10% je učešće samih poljoprivrednih proizvođača za investiciju koju hoće da da dobiju. Mogu da nabave sve skoro mašine koje su vezane za proizvodnju i specifične mašine specifičnih namena za navedenu proizvodnju. Šta je vrlo specifično za ovaj, ovaj taj poziv i uopšte ovaj, ovaj pravilnik koji je država donela, da se vraćaju sa PDV-om, što do sada nije bilo, obično se poljoprivrednim proizvođačima vraća bez PDV-a novac, ovde je uračunat PDV. Mogu da apliciraju ne samo poljoprivredni proizvođači, mogu i pravna lica, fizička lica i zadruge. Minimalna investicija je 10.000, maksimalna 25.000 evra. Uslov je da pribavljena dokumenta za konkurisanje ne budu starija od 30 dana. I ko ima nameru da aplicira za ovo da se javi u našim službama, pomoći će mu u realizaciji, u stvari u popunjavanju tih papira i šta im je sve potrebno. Prijavljivanje je do 4. juna. Do kraja godine još dva konkursa koji će biti namenjeni ratarima, stočarima i za tehnologiju u preradi. Projekat konkurentne poljoprivrede u Srbiji zajednička je inicijativa nadležnog ministarstva i Svetske banke. Trajaće tri godine. Ukupna vrednost projekta je oko 38 miliona dolara. U toku je revakcinacija građana na selu, a oni koji se nisu vakcinisali iskazuju interesovanje za vakcinaciju, kažu u Niškom domu zdravlja. Drugog dana uskrsa u centralnom objektu veliki broj građana je došao da primi vakcinu. Kakva je organizacija ovde u domu zdravlja? Dobro. Malo obužujemo, dobro. Što se tiše vaših ukućana, su se i ostali vakcinisali? Jeste, jeste, da. Svi su vakcinisali, ostao sam samo gaš ja. Pozvana sam posle drugi dan, treći, kad sam se prijavila, tako da sve je ok. Što ste do sada čekali? Pa što? To ja znam, Ништа Ništa posebno више je. Sad. Više zbog putovanja. Što se tiče vaše porodice, ostalih ukućara? Da, primaš su. Treba da se vakcinišu. Ja primam i sezonsku vakcinu i ovu vakcinu, svaku. Što se tiče vaših vršnjaka? Pa i oni su vakcinišaju. Mora da se što Obe doze vakcine je do sada u Nišu primilo oko 70.000 građana. Urodila je plodom i akcija tokom praznika kada su medicinske ekipe edukovale Nišlije o značaju vakcine. Ovo jedno smo i obilazili i naša odmarališta u okolini Niša, razgovarali sa mladim ljudima, prilazili im, pošto se znamo, poznajemo, razgovarali, objašnjavali im značaj vakcinacije, objašnjavali im značaj vakcinacije, pogrešno shvatanja antivaksirskih pogleda tako da smo uspeli kao i sami što ste dole videli da veliki je broj mladih ljudi danas dođe na vakcinaciju Sve vakcine su dostupne, a u narednih 20 dana se očekuje da stigne još oko 20.000 doza. Tokom proteklih dana u Niškim COVID klinikama je bilo oko 300 pregleda, što je 10 puta manje nego pre mesec dana kada se dnevno obavljalo i do 3.000 pregleda. U Nišu je do sada vakcinisana trećina stanovništva prvom i drugom dozom, a prvom oko 43 od Nišlija. Manje je pacijenata na lečenju od korone na COVID klinikama, ali likari kažu da još nema opuštanja. Moguće da se posle ovih i ako sam ja pozitivno ocenio, desi ponovo možda neki nalet u narednih sedam dana, ali više sigurno neće biti tako drastičan jer smo dali veliki broj vakcina, sa takvim brojem vakcina i virulencija pada. Podsjetim, u Niškom domu zdravlja je u toku i akcija otvorenih vrata u okviru koja i 4. maja svi građani mogu da prime Pfizer, Sputnik, Sinopharm i AstraZeneca vakcinu bez zakazivanja u vremenu od 8 do 20 časova.